Danas ćemo vam spremiti pitu na tradicionalan način kibarica. Za kibarica je potrebno pola kilograma svežeg sira, 6 jaja, prašak za pecivo, pakovanje kora, mineralna voda i ulje. Ili je spreman. Redit ćemo sledećim postupkom. Kora, profil, dok ne istražimo materijal. Sad će moja drugarica da stavi još jednu koru. Koliko minuta se peče? 20. Kibarica je spremna, sledi degustacija. Prijetno! Prijetno! Hvala za dođe! Domaće kibarice. Domaće, vidiš kako samo spremno? Da. Svaka čast. Pomagali mladim dečaci ili? Da, da, da. Me i asistirali, ne? I šta sam trebalo na probu? Pa da. Pa da. Ovo za uželi možda da ide, nema što je smaš. Mogu, nema što je smaš. Dobro, pita. A posle pite i sladit ćemo se krozama.